Danas je moderno doba, ali tako, 21. vijek. I onda je postalo moderno da ljudi budu obrazovani. I danas svako upisuje fakultet. I čovjeka ne može završiti tako, državni malo bude težak, on nađe privatnik koji može završiti. Znači, danas je problem što ljudi hoće da budu moderni i što se stvorio negdje utisak da svako mora biti obrazovan i imati fakultet. Po meni. Znači, evo, u ovoj diskusiji što smo imali. Ja nemam ništa protiv privatnih fakulteta. Ali mora imati dignitet, mora imati ugled, mora imati taj kvalitet o kojem smo mi pričali. Danas privatni fakultet nema kvalitet. Danas znam moje prijatelje... Da, imam ja pitanje, ali evo mi pričamo i o javnim fakultetima. Da. Imaju li oni kvalitet? E, gledajte, ne. Oni imaju težinu, a učimo gluposti. Tako da ja mislim da ni tu nema kvalitet, ni tu trebamo pričati o kvalitetu. Jedina razlika između privatnog i državnog, što državni je težak jer učiš puno gluposti i profesor te ne pušta, ne košta mnogo, pa mu nije tu taj profit toliko važan. A privatni fakultet, po meni, nema nikakvog kvaliteta, ima lakoću i ljudi brzo završavaju. Da, tako treba jedno i drugo.